Đorđe Guga ima 72 godine, ali energiju potpuno mladog čoveka. Nakon što je za rođendan od svojih najbližih dobio Android telefon, otkrio je njegove mogućnosti. U tom periodu je proglašeno i vanredno stanje, tako da je gospodin Đorđe došao na ideju da svoju strast prema planinarenju, ali i šetnji, na nešto drugačiji način realizuje u svom dvorištu. Jedna od aplikacija je bila i šetanje, pedometar taj. Kad su mi ga uključili, ja sam krenuo i polako sam imao video tamo da postoje neki nivoji i ja sam te nivoje faktički počeo da popunjavam i da izvršavam. Tako da sam ja to za veoma kratak period popunio svih tih 9 nivoa i zatim sam prešao kao neka razdaljina između od 250 km i to je razdaljina Pariz-London, pa je onda sljedeće bila na 450 km Philadelphia-Boston. Đorđe ističe da je karantin želeo da popuni tako da sebi ugodi, ali i da kao znak podrške u borbi protiv pandemije krene od Vršca preko Beograda, Slovenije ka Italiji, kao narodu koji je najviše stradao od virusa korona, ali je dalje nastavio ka Marseju. Dnevno prelazim sada u zadnjih dve nedelje, znači prošle nedelje je bila 38,5 km, sad sam ove nedelje oko 40 km dnevno, to je znači moram 400 puta da na 400 krugova napravim u svom dvorištu. I sad sam na 1428 km, sad sam na Azornoj obali, približavam se Maseju, a to je već preko 2 miliona koraka. Podršku u svemu dobije od svojih ukućana, od supruge, ćerke i unuka, a kako ističe, zet mu je posebna podrška jer se uvek trudi da mu donese vodu ili sok. Oko 15. maja Đorđe planira da stigne do Barcelone i nada se da će do tada ova pandemija da prestane.